Dragi gledalci, danas ćemo kao i obično govoriti o proteklim događajima u kulturnom životu naše sredine, ali i o velikom kompozitoru Stevanu Stojanoviću Mokranjcu, a zavirit ćemo i u Golubinački šlos, čije renoviranje je pri kraju. Kulturnih događaja protekle nedelje u našoj opštini nije bilo mnogo. Održana je likovna kolonija u Staroj Pazovi, naši recitatori su dobro prošli na pokrajinskoj smotri. Pola godine posle premijere u Beogradskom pozorištu Slavija, u petak je u Staroj Pazovi gostovala odlična predstava Prevaranti. Staropazovačka publika je u pristojnom broju iskoristila priliku da uživa u predstavi Prevaranti Beogradskog pozorišta Slavija. Ovaj vodilj, vrlo vesela komedija, nastala s namerom da zabavi gledaoce, vide Crnčević-Basare, smeštena je u jednu banju u Srbiji 20. godina prošlog veka, akteri su dva para prevaranata. Jedan čine dve gospođe u najboljim godinama koje se izdaju za bogatu groficu udovicu i njenu družbenicu, a drugi par su muž i žena koji se pretvaraju da su brat i sestra, deca bogatog, lakog industrijalca iz Kruševca. Nema tu neke zamršene priče i složenih prevarantskih trikova u pokušajima da prevare jedni druge, ali ima i, moglo bi se reći, iskrenog zaigravanja naših izvanrednih glumaca. Predstavu nose Ljiljana Blagojević, Milorad Mandić-Manda, Sonja Knežević i Kalina Kovačević. Na preskonferenciji ovi naši vrsni glumci odali su priznanje pazovačkoj publici kao teatarski obrazovanoj, a publika je zaista i ovaj put umela da prati predstavu i u pravom trenutku nagradi glumačke bravure. Milorad Mandić-Manda je prvi iznao svoje utiske. Ja nisam prvi put u Pazovi i uvek mi je drago da, ne samo Pazova, da god izađem iz Beograda, meni je praznik. A pogotovo kad su pozorišne predstave ovakvog žanra koji ima za zadatak da se zabavimo prvo mi na sceni, a na kraju da se publika i lepo zabavi i uživa sa nama zajedno, jer to je u stvari ta razmena energije zbog koje sve ovakve susrete i priređujemo. I mi, i vi, i bilo gde na scenama širom Srbije. Želim vam da u nastojanju adaptacije ovog prostora izdržite i da uradite mnogo više, jer i Pazova i ovi ljudi zaslužuju da imaju zaista najbolje moguće uslove za gledanje bilo kojeg pozorišnog čina. Nije bitno da li se radi o amaterima, da li se radi o profesionalcima, negovanje te tradicije, kulture, pozorišne uopšte je vrlo bitno. To, nažalost, ne mogu da objasnim mnogim ljudima koji se sada upinju i trude da shvate šta je to pozorišna umetnost. Govorim o Beogradu, ali vama koji imate tu tradiciju, eto, prosto drugarski, prijateljski, šaljemo onako navijačke pozdrave da izdržite uprkos teškoj situaciji, uprkos teškim vremenima. Najmlađa glumica Kalina Kovačević sada je prvi put igrala u Staroj Pazovi. Publika je divno reagovala i zaista sam uživala na sceni zbog tih divnih reakcija, jer onda prosto znate da činite pravu stvar, jer igramo komediju i želimo da publika učestvuje i da reaguje. Tako da onda vam to da još dodatnu snagu da budete još bolji i da predstavite predstavu ono što ste uradili u najboljem svetlu. Tako da s te strane zaista sam uživala. Moram da vam pohvalim salu, baš kad sam došla rekla sam vam da imate divnu salu, bila sam iznenađena, moram da budem iskrena, zaista sam bila prijatno iznenađena. Jesam prvi put ovde, nadam se ne i poslednji. Iznenađena sam publikom jer se vidi da negujete tu neku, kako kažem, umetnost i pozorišne te vrednosti, da umeju i znaju šta je to pozorište, to se vidi i po reakcijama i po načinu koje prate predstave, tako da, eto, drago mi je da smo bili ovde, i da je publika zadovoljna, jer nam je to bio i cilj, i da, znate kako znate da li ste napravili dobru komediju, kad se predstava završi i dalje ima smeha u sali. Posle aplauza ide opet smeh i komentari, jer mi to čujemo iza zavese. Otkriće za mnoge pazovačke gledaoce bila je Sonja Knežević, koja je u sceni sa mladom Kalinom nasmejala publiku do suza. Pošto su sve rekli, ja se nadam da će biti još dobrih projekata, ne samo mi da radimo, nego i druge naše kolege, i da će ta saradnja što se tiče Stare Pazove da se nastavi. I ja sam srećna kad igram komediju jer mi je lepo. Smejem se na sceni, smejem se iza scene i tako.
Tako da nema šta da dodam, sem da je lepo i da ako letos nemate ništa, pa evo pozovite nas ponovo, mi ćemo rado doći pod istim uslovima i tako. Moderator pres-konferencije Aleksandar Bako pomenuo je smotru amaterskih pozorišta u Staroj Pazovi i razvijen amaterizam u toj oblasti u našoj opštini. Ljiljana Blagojević je pohvalila amaterska pozorišta i budući da neće moći da otvori predstojeću smotru, najavila je da će doći na jednu od predstava. Tim pre što, kako je Bako rekao, sada je naša sugrađanka iz Surduka. Apsolutno se slažem sve ovo što su rekli, ali bih rekla da je divno što negujete amaterizam, jer to je obdanište za naša profesionalna pozorišta, pored toga što se neguju, možda i otkrivaju mladi talenti, ali se neguje dobra publika. I to je osnovno, i to se vidi, da je publika opuštena, da nije uštogljena, nego da je došla i da reaguje spontano, normalno, što je za nas onda dragoceno, a najgore je kad je neki muk koji znači onako obično se javlja kada postoje ljudi koji ne znaju šta je pozorište i imaju strah od njega. Ovde se videlo da su ljudi došli zbilja u pozorište. Divna sala, velika, biće vremena kad ćete stvarno moći da ugostite i velike predstave kao nekada što je bilo i divno je što ste se renovirali. Četvoročlani ansambl predstave Prevaranti izrazio je spremnost da ponovo dođe u Staru Pazovu sa ovom ili nekom drugom predstavom. Likovne kolonije su popularni način druženja umetnika tokom leta. Likovna kolonija godinama postoji u Vojki, u Golubincima, u Banovcima, a ove godine sezonu otvara međuopštinska likovna kolonija u Staroj Pazovi. Prostorije Udruženja zanatlija u Staroj Pazovi u subotu su bile pune dobre stvaralačke energije koju su sa sobom doneli slikari iz Novog Sada, Rume, Sremske Mitrovice i Staropazovačke opštine. Ovakva druženja doprinose boljem upoznavanju umetnika, oni uče jedni od drugih i razmenjuju iskustva. Ja sam slikar po emocijama, a po struci sam građevinac. Obzirom da sam sada u penziji, ja sam sada zaista samo slikar i to je ono što volim da radim i što sam uvek voleo da radim, a to mi je sada hobi. Najviše volim da slikam realizam i to od uvek slikam. Možda ova slika, ako ste prikazali, ona je na neki način možda impresionistička, zato što je relativno kratak period vremena za koji treba da naslikam sliku, pa se impresionizam lakše slika, ne lakše, nego brže se slika impresionizam, ali ja sam po prirodi realista i po nekom mom ranijem opredelenju profesionalnom, a i po nečemu što ja volim da radim, ja sam realist. Iz Rume nas ima 5, a moje ime je Đurđica Radić, inače ima je tu i Ljubica Dedouh, Paja Raković, Peđa Jovović i Nada Kosanović. Da li je to neko udruženje umetnika u Rumi? Jeste, to je naše udruženje. Mi smo jedni od udruženja, mislim članovi tog udruženja jeste jedna grupa. Šta je vaša inspiracija? Pa najviše radim pejzaže, volim te salaše, naše bačke, ravnicu našu, to volim. Radim pomalo ikone, radim i akvarele, sve tako zavisi kako kad od emocija, od, kako da kažem, kako se osjećam i tako. Ovo je pejzaž negde iz okoline Rume ili? Pa ovo je pejzaž možda čak i izmišljen ili jednostavno tako zamišljen kako bi izgledao recimo neki deo, kraj sela nekog tamo u našoj, recimo Pavlovci ili tako nešto. Selo koje je dosta zabačeno, recimo nije blizu, onda ima dosta tako tih starih kuća i onda to može da se desi, da bude tako, taj deo. Kako vam je u Pazovi? Pa vrlo lepo.